Težak poraz, ne? Težak poraz. Prvi komentar. Teško je izličati posle poraza i sad mogu da kažem šta mogu hoće. Od čega smo izgubili, ali eto, još je izdešavale neke stvari, da se bolje da reagujemo i nekada prvenstvo igra se i dalje. Igra se, naravno, da je borba za medalju i možda zbog toga ispali smo, ali što je dešava se najbolje treba ponosno se vratiti na kući, ponosno da zadnje utakmice i da makar završimo članstvo ponovno. Može da se uzme i olimpijska visa posle kakve mogućnosti. To nije mala stvar, bez obzira da li će li određene zato nije motiv. Pa jeste, ali sad je mnogo teško kako što sam sporazum. Kada više kako više emocije su ti ovdje i onda mislim to poslučeno. Treba se oporaviti i ne možeš. Ne misliš da čega se ne zbogli? Pa kažem opet, možda sam jedan razlog da navedem. Teško je posle poraza reći bilo šta. Svi smo krivi za ovo koljenike i to je to. Jedno veliko iskustvo. Skoro su najbolje lekcije uvek. To je to.